Hi, Council Lee! Hi, Council Lee! Ora, Ramazzani. Evo mi druže, eksperimentiši da snima i kamerom i mobitelom. U 12 sati, tako se reče. Može ovo, Nijela. Kako god dole pratiš, vamo gore prati. Jer je gore širi objektiv. Evo da će vam. Može, druže, može. Ja sam tu vidio za testiranje. Ne. Od premiuma, druže, za mjesec dana, pa eto, jedna kutija cigara može izaći. Aj taj so, ne! Borac! E, hvala ti! Aj taj so, ne! Ako je boss, druže, šta bi ja bez tebe? Aj so, ne! Ajde, zeću! Aj taj so! Ne daj se! Dobar taj so, dobar zeću. Pa ima nešto, sad kažem, ali to je sitno, ne ima. Ja više volim kako gledaju bez premiuma. Hvala sutra sunca, malo nijele da bude, a? Nema premium te, samo da nemaš ti reklama kad gledaš. Ovo je ovako dobro, onaj, kad malo kiši ima, kišobrani pokriješ jednom mogu, znaš. Što je, moramo dalje, idemo i uho raskrivari, hele. Bravo. Pusti leva malo na četiri, da da, imaš on te. Pet samo više. Samo ih prati dao nešto. Samo ih prati dole, u taj centru dole, prati ništa. Aj taj so! Aj taj so, ne!
Dragane, mi molimo Boga da bude sunce. Moj druže, vamo, tek smije našto mali. Dobro je se ječe. Čujem Alfe. Come on, come on.